Naš kolega, trener je promukao, vi ste njegov prvi saradnik. Da, imamo problem sa glasom, da. Pa jedna teška utakmica, klasična u ovoj situaciji naša i od strane domaćina iz Pirota. Oni su materializovali to što tu neku našu grešku. Onako, izgleda su bile stegnute noge i nama i njima. Prava prvenstvena za bode, domaćin ima više sreće i čestite im dalje. Biće mnogo teško ovo prvenstvo. Svaka utakmica će biti nakon finale. Mnogo se ekipa bori za opstanak. Imam utisak da su sve ekipe se pojačavale tokom januarskog prelaznog roka, ali dok se sve to smesti u ono pravo. Da, svi su tu na nekih šest bodova, ili tako da kažem, na dve utakmice. Yes. I svaka utakmica, evo, prošlo kolo kad pogledate, sve su završene tu ili nerešeno ili jedan razlike za domaćina gosta, tako da nas to očekuje, ja mislim, do kraja prvenstva. Radnički je pobedio tamo, Pirotski Radnički, ali imam utisak da ste danas bili ipak veoma ozbiljan jak rival i da Radnički Pirotski teško stigao do bodova. Teško, da. Kažem vam, mislim da je prava ona prvenstvena utakmica, mislim da su i noge malo bile vezane, kao što sam rekao, i nama i njima od te težine, i teško je boriti se za opstanak. Jedna sitna greška je odlučila, kao i obično u ovoj ligi, tako da... Sremska Mitrovica je fudbalski grad, ja vam želim da pobegnete i da se vidimo i dalje. Hvala takođe i vama, sve najbolje nastavku borbe za opstanak.